prezren među sebi ravnima. Jedno vreme nosim venecijansko-crvenu, duždevsku odoru. Pratim povremeno nevidljivu senku upokojenog Steva, rekla je Sara. Ovde je namera da se vaskrsli blagorodni duh, prošlost i život izvan života, ogrnu gunjem dobra i rđe. Prošlost i život izvan života ogrnu u zlatno runo predanje. Uspore i pokaže se račvanje sudbina. Ono je sećanje i talog poraza i pobeda svekolikog naroda, u bojama zla i klisura zabluda. U bojama sećanja kada su vekovni krvnici, razbojnici, žive ljude na kolac nabijali, besni kerovi samo penu žvakali, u mraku podsvesti i ljubopitljivosti sna. Ali vaskrsli blagorodni duh ne dozvoljava da sudbina bude dvoglavo jare. Ali vaskrsli blagorodni duh ne dozvoljava da nenormalno izgleda prirodno. Ali vaskrsli blagorodni duh ne da da narod ostane gologuz i pomete se. I pravi se poredak neizbežnog, da voda ovde sve pamti, da nebo ovde sve razume, da pesnik hoda kroz potok sna, ne patiše i peva. Štićen ne znači i spasen, sunce vidi i u mraku, neljudsko pripada samo ljudima, đavo nikada treba ne spava, sve trune osim kamenja. Ne postoji harem sudbina. Ovde donose nevolje oni koje niko ne zove. Ovde je sve bezrazložno i nesmisleno. Nije svako oko sna uvodio oblutak. Preklani od zlotvora su u jamama među sebi ravnima. Jedno je biti nagrađen od prirode, a drugo od zlotvora. Katili su češće nagrađivani nego ubijani. Uzimati danak u krvi znači pljačkati. I kopile je nečije dete. Ovde je antički hor i zavijanje vukova. Ovde je hrabrost suva valuta. Ovde je kula sna meta. Ovde je laganje jedva mana. Ovde je narod na sve privikao. Jedno su beg, aga, paša, vezir i kada su janičar. Ovde je malo pečalbarskih, jenkijevskih pantalona na tregere. Jedna je nevesinska puška. U onom julu trg pod platanima u Trebinju bio je krvav. Ovde je sve možda, i jedno i drugo. I ne mogu da kršim zakon. Ovde je svaki trenutak presudan. Ovde su ubijani Đurići, Nogulići, Palikuće, Sikimići. Ubijani su Kovačevići, Babići, Brkovići. Ubijani su Popovići, Marići, Kukurići, Lečići. Ovde je kavez sudbine, teret od bezbroj kvintala. Pun kamion vezanih stigao je pred pridvorničku jamu. Leševi prslih lobanja ređani su u pećini kao sardele. Jama ržani do, udaljena je taman koliko ne treba od Ljubinje. Pobijeni ne pripadaju nikome osim jamama. Pobijeni nisu zanovet. Voda ponornica dovukla je granje i kosti gde ne treba. A narod, osmuđen, bežao je na sve strane pred krvavim glasom i kerovima smrti. Zastanem, posmatram kao senka senke oko mene. Ljude koji su suvuljage, zveri, krivci, trnjine, oskoruše, rekla je Sara. To su oni s kojima je Stevo proveo kratki život. On nema priliku da se kaje. Nije imao priliku da bude junak, deda, ujak, otac, a bio je dobar i lep kao hleb. Stevova senka pokazuje da ju je muka od svega. Neka se sve završi. Neka svako svoje pojede. Zalogaj po zalogaj. Tu je sve gde ne mora da bude, rekla je Sara.